Poštovanje narode, ja sam Vova Lučić, današnji gost, vama dobro poznat, Mila Alečković, drugarica iz peska moga oca. Dobro, nisam tvoja, tvoga oca. Moga oca, da. Lepo sam rekao. Tvoje gledaoče da lajkuješ ovo, da podržiš nas naš rad, a ja da postavim pitanje, u stvari ne, gde ste danas bili? Danas sam bila mnogo, da, hvala ti, ti si nasledio Dejana, lepo da vodimo. Ona emisija je bila fina, prošlo puta jer si tako pametna pitanja postavljao, to, znaš, ljudi ovde više nemaju tu transcendenciju, žele da im se nešto objasni iz našeg zanata, a svi pričaju o banalnosti političke. Nažalost, i ja moram da počnem sa banalnostima, ali ću brzo s tim završiti, pa onda možemo malo da zaronimo u neke dublje teme, zato što vidim da si i ti tome sklon. Pa evo, samo da to kažem. Ja sam danas bila na poziv jednog poslanika, ne jednog, nego gospodina Jerkovića, on je nezavisni poslanik. Mi smo došli, jedan moj kolega koji je predstavnik velikog broja organizacija Srba iz Amerike, i ja kao neko koji ipak se bavi tom dijasporom iz Evrope, koliko toliko, ako ništa drugo, to je moj život. I mi smo otišli u Skupštinu da se zajedno, mogli smo to i kod mene da uradimo u kući i tako bilo gde, ali smo namerno hteli u prostorijama našeg narodnog doma u koji sam ja uzgred rečeno davno ulazila koliko puta i kao dete. Kad su odlikovali neke iz moje porodice, onda mene tako vuku, tako da sam ja veliki poštovalac tog interijera i arhitekture, ne ljudi koji su danas unutri, to naravno ne. I nadam se da će brzo izaći svi ti poslanici, ispasti odatle, pa ući neki novi pametni ljudi i obrazovaniji. Ali eto, mi smo seli i napisali smo, napisali smo separat o jednom komitetu koji smo osnovali, a to je Komitet za odbranu slobode mišljenja i govora. Sad, naravno, pošto si ti čovek rođen u ovakvoj Srbiji, sad ti možda se krstiš, šta ćemo mi sada osnujemo Komitet za odbranu mišljenja i govora, kad se i kod tebe i kod mog druga iz peska govori i misli slobodno, je li tako? Međutim, u Srbiji se dešavaju neke stvari koje nimalo nisu dobre, a to je, evo, povodom osude, ne hapšenja, nego osude ovog novinara iz tabloida, što god da o njemu mislimo. Ja se bavim principom, znači načelnim stvarima. Čovek je zbog nekog uzvika osuđen, evo ti nekom je rekao, on je to i tražio, nije i tražio, a ja sam juče čula jednu u Francuskoj, u Parizu, jednu javnu umetnicu koja je viknula Makrona treba ubiti. Pozivam vam sve da ko prvi skoči da ga ubije. Jel mislite da je falila dlaka na glavi? Ali to je Evropa. Ne. E, pa nije ta. Zašto smo mi Srbi? Zašto mi moramo stalno govorimo, a to je Evropa? Pa mi smo Evropa prva i bili. E sad, tvoj komentar je dobar. Ja sam zbog toga shvatila da prvo treba znati, i time ću završiti tu, kako da kažem, tu površnu stvar, pa onda možemo da pričamo o mnogo značajnijim, dubljim temama, ali ovo je važno da se kaže, zato što se ja sećam kao dete da je bio onaj čuveni slučaj, verovatno ti je Dejan rekao, onaj čuveni slučaj suđenja pesniku Gojku Đogu za zbirku pesama koja se zvala Vunena vremena. Evo da podsjetimo i slušaoce iz tog vremena, bila je jedna velika afera, to je najveće suđenje posleratno jednom umetniku. Bilo je suđenja, među sobom su se ubijali partijski radnici, skida onaj Rankovića, ovaj ovoga, toga je bilo uvek. A to je bratija koja je u tom svetu. Ali umetniku, stvaraocu se nije sudilo, odnosno neki su gledani popreko u redu, neki su bežali, to je tako u svim zemljama, pogotovo ono posle rata. Međutim, prvo veliko suđenje, ako se ne varam, negde 70. godina, ja sam tad klinka bila, Gojko Đogo, zbirka pesama Vunena vremena. Tad je postao i poznat taj mladi pesnik, sad više naravno nije mlad, ne znam ni da li je živ, on je divan inače čovek i moj prijatelj, ali nažalost ne znam šta je sad sa njim, bio je bolestan, možda više nije ni živ. Dakle, to suđenje, onda, i to je zatreslo državu, jer on je negde pomenuo vladara tadašnjeg i to je, nije se znalo, reč je tada bila mnogo skuplja nego danas.
I moja majka je tada bila valjda u udruženju književnika Saveza Jugoslavije i pisaca Srbije, da li je bila predsjednik već ili potpredsjednik, to ne znam, jer ona je bila prvi potpredsjednik Ivi Andriću posle rata. Ali ona je otvorila vrata za protestne večeri. I tad su dolazili svi, i levi i desni, tad je bilo frakcija raznih, znaš, u takozvanoj levici, i levi i desni, i gornji i donji, i što god hoćeš. Svi su dolazili svake večeri da protestuju što je osuđen pesnik zbog zbirke pesama, i to zbog 2-3 stiha u toj zbirci. I to je, jer udruženje književnika je tada bila važna institucija u državi. Danas to ima drugačiji ugao, a tad je to bilo onako, to se tresli država kad udruženje književnika nešto kaže. Tako je vreme bilo. Sad je to sve na drugom nivou i pisci više nisu toliko značajni. Onda su bili jako značajni pisci. I ja se toga sećam. I onda je, su išli u bolnicu da ga poseću, on je bio u zatvorskoj bolnici i tako dalje. I posle toga, evo još to da kažem, Gojko je napisao jednu čuvenu knjigu memoara iz tog perioda gde opisuje sve njih kako su se ponašali, sve njih imenom i prezimenom. I to je dobra memoarska građa za ovo što se danas dešava. To je bilo prvo veliko suđenje za slobodu, ajde, pesničkog izražavanja, šta ćeš više nego pesnik da nema slobodu, i slobode govora, pogotovo što su bili stihovi. Sad imamo jednog čoveka koji je jednog novinara, koji 40 godina radi, koga voli, koga ne voli, to je sad potpuno nevažna priča, ovo je načelo, ovo je princip, mi se držimo principa, koji na jednom skupu nešto vikne i opsuje. To što je taj novinar opsovao, ja moram to da kažem, pa makar se ljutili svi, to ja čujem svaki dan od ljudi koje viđam, i u taksiju, i na slavi, i u kući, i u gostima, svi oni to u stvari govore. Skoro svi. To mora se kaže. Ako ovom režimu to smeta, teško da može da uhapsi celu Srbiju. Taj čovjek je uhapšen i osuđen. Očigledno je to bila naručena osuda, to sad svi znaju. Imao je 3 briljantna advokata koji su ga odlično branili, ali džabe braniti kad je to besmisao, jel? I oni su njega osudili na godinu dana i 2 meseca. Zatvore ili? Zatvore. I sad čovjek je star, bolestan, 40 godina piše za sve listove u Jugoslaviji, u Srbiji. Možete vi i da ga volite, i da ga ne volite, i da ga cenite, i da ga ne cenite. Ali nigde u svetu se novinar sa toliko radnog staža i u 70. godini života ne zatvara na taj način. Ili mu se kaže, evo gospodine, krivi ste, branite se sa slobode. Tako da to što je urađeno, aj sad da ne pričamo više o toj ličnosti, nego da pričamo o principu, i onda ću ovo da završim. Zašto ste me pitali gde sam danas bila? Mi smo tada shvatili da ako neko može zbog nekog uzvika, psovke, makar ona bila i ružna, zbog nekog, eto tako, obesit ćemo vas, vidjeli ste Bajdena, juri tamo ne znam koliko Amerikanaca u Americi, izvinite, i viču, stavit ćemo te na vešala. Njegova telesna garda ga sklanja od tih ljudi. Ona ne hapsi te ljude, nego njega povlači. Čuli ste to za Makrona, što je ova umetnica rekla, trebate ubiti, i pozivam ljude da ubijete Makrona. Niko to ne uzima, ne možeš ti zato da sudiš osobu, a još manje da je držiš u zatvoru. Neko ko je na čelu države, tiranske ili demokratske, mora da ima apsolutnu toleranciju za svaku psovku. Ja ne moram, ti ne moraš ako te neko uvredi, mi smo građani. Ali onaj ko je na vrhu države, taj uopšte ne sme da bude uvređen. To je u opisu radnog mesta nekoga ko je u hijerarhiji političkoj, je da mora da trpi uvrede, jer odgovara narodu za ono što radi. Pri tome mi smo svi svesni da je vlast ovde prekršila ustav 10 puta najmanje. I sada mi pričamo, oni nekoga sude za pokušaj obaranja ustava, mislim. Kao da je čovek koji je na čelu države isto što i ustav. On je samo radnik ustava. Ustav je nezavisna kategorija. Imate to u Francuskoj revoluciji od 1798. je posle toga odmah odlučeno da kralj francuski ne inkarnira konstituciju, nego je samo njen sluga, poslušni. Znači, on više nije bio konstitucija, odvojila se institucija od čoveka. I taj čovek ako ne poštuje instituciju, idi do vraga, posle mu ocekli glavu, jel to svi znamo. Ali, nažalost, to je bilo nasilja kasnije u toj francuskoj priči, Danton, Robespierre, to svi znamo. Ali htela sam da kažem, neko ko je u političkoj hijerarhiji,
To nije ustav, to je samo obično lice. I ako vi to lice napadnete, to lice može vas da tuži, da se parničite. Ali ne može vas optužiti da ste rušili ustav, jer nije on ustav. To je prva stvar. Drugo, ovo je bilo sve izrežirano i besmisleno i evo da privedem to kraju, tu priču. Ali šta smo mi sad shvatili? Mi smo shvatili, mi koji smo išli na to, ja sam išla na to suđenje da vidim kako izgleda srpsko pravosuđe. I mogu da vam kažem da izgleda verovatno gore nego 45. Ja tad nisam bila rođena, ono, streljaju pa kraj. Ovo je takav jad, ovo je takav, sad ne pričamo o čoveku koji je osuđen, pričamo o toj nekoj kreaturi sa tužilačke strane. Kako izgleda prvi utisak? To je strašno, to je strašno, to je takav primitivizam. Vi uđete u salu koja je lepo opremljena, koja ima tehniku. Uzgred rečeno, to su Evropska unija i Amerika im je dala pare da to, ja malo skraćujem, jel, da to sve isfinansiraju. Ona je većinu su stavili sebi u džepove, ali opremili su. I vi sad imate jednu tehniku koja radi, sve je to ovako kad uđete tehnički napredno, ali kad vidite te likove, kad sam videla tu tužilačku stranu, na jednoj strani su tužioci, naravno na drugoj odbrana, tri advokata, su izgledali kao profesori spram nekakvih poludoučenih studenata na tužilačkoj strani. To ujedno se dizala, skakala. Mislim, ajde, da ne, to je već prepričavano, pa neću da to o tome pričam. Ali to je takav cirkus bio, meni je to jako bedno i jadno izgledalo. Vidi se da su nekompetentni, vidi se da su primitivni, vidi se da su prosti. Ušli su u lepe prostorije, imaju oni tu neku svest o tome da su oni kobajagi nešto. Ali oni zapravo niti poštuju zakon, niti poštuju ustav, niti oni znaju šta je izvođenje dokaza, niti oni slušaju dokaze, niti oni uče od ovih branilaca koji su bili briljantni, sva trojica, Gajić, Ninić i Damjanović, nego izgledaju kao mali patuljci koji čekaju u pauzi da telefoniraju Andrićom Vencu, tatice, kako da presudimo. To je tako izgledalo. To je bilo jad i beda. I ja sam povela supruga iz porice francuskih sudija da gleda to, da vidi, evo. I on kad je to video, kaže, pa našto je spalo srpsko pravosuđe, jer ovo pravosuđe ovde nije, jer nijedan, on je slušao te dokaze, nijedan dokaz nije ispoštovan. Ovi ljudi sve kažu dokaze, lepo izvedu dokaze, a tužilaštvo i, nažalost, sudija, kao da niko ništa nije obrazlagao, oni imaju naručeno kako moraju da presude. To je strašno. E sad, zašto je to strašno? Zato što se to ne tiče jednog čoveka. To se tiče svih nas. Sutra ti možeš nešto da vikneš, dobro, možda se to tebi neće desiti zato što Dejan raspolaže raznim tajnim i okultnim moćima, pa ga se vjerojatno i plaše. Ali neko, recimo, tako nešto vikne na ulici, dođe neko kao to snimi, ti znaš ko snima, ni za koga snima, ni da li je registrovan, ni da li je mediji. Svako danas može sve da snimi, je li tako? Znači, on ako nije zvanični neki mediji, svako može da uključi tamo, možda uključi u džepu dok pričaš, je li tako? I onda to da tužilaštvo i onda to tužilaštvo tako jadno kako je, kaže, evo, ovaj hteo da ruši ustav. On je uvredio, ne znam, nekoga tamo, Pantu Pantića, ili uvredio je ovoga koji je na čelu države, uvredio je zamenicu, zamenika od zamenika, ili uvredio... I oni te... Ta zamenica u slučaju Brkića je priznala da je falsifikovala nešto. No, to javno prizna. I nikom ništa. To je jedna kreaturica koja, nadam se, neće dalje ići u karijeri. Ali ovo sam htjela da kažem. Zamisli sad, svakome to može da se desi. I onda mi koji smo bili tamo, a tamo je bio profesor Komazec, tamo je bilo ljudi koji su 10 puta stručniji i od tog sudije, a da ne pričam o ovim asistentkinjama, one su od mene to, sa tužilačke strane mogu da se nazivaju kako god hoće, one su za mene u ravni nižih pripravnika. A sad, kako napreduju u Srbiji, to mene ne interesuje. Recimo, gledam tog sudiju. Pa u publici je bar 5 osoba bilo od njega 10 puta kompetentnijih, obrazovanijih, učenijih, koji bolje znaju, koji znaju pravosuđe bolje, ne govorim sad o mom zanatu, nego koji bolje... Znači, to je publika bila... Bilo je, naravno, u publici ove ljudi tako koji su došli kao narod da prisustuju i tako, ali bilo je stručnjaka iz oblasti njihove.
I mi smo svi konstantno, evo, kažem profesor Komazec, pa onda još neki pravnici iza, pa neki advokati, pa dobro, pa moj suprug, dobro, to su hrvatske sudije, pa onda jedna žena iz Brisela je došla, pa smo to što posmatramo. I onda ti, evo, završavam taj deo, ti shvatiš da u stvari mi smo došli u Srbiji danas na vreme od pre Gojka Đoga i Vunenih vremena. Ovde danas svako de facto može, ako nešto uzvikne, da bude optužen, da mu se nakalemi neka optužnica, da neka tamo tužiteljka, karijeristkinja poskakuje, vrcka, koja pravi karijeru na taj način. Kod nas se pravi karijera preko osuđivanja ljudi. To svi znamo, jel? Da dobiješ presudu koja je naručena, da te stave u zatvor i da te neadekvatno tretiraju. Jer čovjek ima skoro 70 godina, on nema ni adekvatno lečenje, pri tome je i bolestan i tako dalje. I sad šta? Ko sad tu Amnesty International, pisali smo, oni imaju opet neku svoju politiku, vidjet ćemo šta će uraditi. Ja sam lično napisao, ja govorim načelno da me shvate ljudi, stvar principa, načela. Znači, ko god da se desi, kome god da se desi tako nešto, bili mi ljubitelji te osobe ili ne, to ne može, ne možeš ti za izrečenu reč da budeš ni pritvoren, ni saslušavan, a još manje zatvoren. Može neko da vikne dole, bando, svi ste idioti, da Bog da svi crkli, izvinite na izrazu, kraj citata. Ne možeš zbog toga da budeš u normalnoj, pravnoj zemlji, ćemo reći demokratska, jer mi smo sad postdemokratska društva, vidjeli ste da u svetu više skoro i nema demokratija, ali u svetu se ukidaju demokratije, već u COVID operacije je počelo ukidanje demokratija i uvođenje tiranija svuda, to znamo, o tome smo pričali, ali još uvek ima sudija koje nisu korumpirane. I u Francuskoj, i u Americi, i u Kanadi, i u Rusiji, i u Italiji, i u Španiji. Sudija, govorimo o sudijama. Jer sudije nisu tamo na telefonskoj vezi sa predsjednikom države. Zašto? Ajde vi probajte vi u Floridi da Biden zove i da telefonira. Zašto to ne može? Pa zato što je odavno nezavisno sudstvo, što su dobro. Pa Amerikanci konkretno imaju odličan ustav, to je jedan od najboljih ustava, Madisonov ustav. Drugo, oni su dobro bili plaćeni od samog početka. Treće, tu je jedna dobra praksa bila i imaju praksu koja je drugačija od nas, oni imaju tu porotu. Evo, mi smo se jedva izborili da budemo na tom suđenju javnost koja gleda i koja sme da tapše ili da negoduje. Ne smemo se mešamo u proces, mi znamo da ne smemo da se mešamo. Ali u početku kad smo negodovali, oni ni to nisu dali. A ja sam rekla, izvinite, sudija, mislim, vi dobijate donacije od tih stranaca, pa da baš znate kako to izgleda u svetu. Mi imamo pravo i da viknemo ua i da tapšemo. A onda kada mi viknemo, vi udarite čekićem pa kažete, sad ste se izrazili, sada, molim vas sad za tišinu, nastavljamo. A ne možete reći nemate pravo, jer imamo pravo. Eto, to je u Americi već decenijama jasno. Jasno. E sad, onda oni imaju taj sistem porote koji mi nemamo, to je sad drugo, to je čak i ne samo negodovanje, nego imaju ljudi pravo i da se izraze kad je neko veliko kriminalno nedelo i tako dalje. E sad, ali šta je ovde bitno? Ja uopšte ne branim američki režim i američku politiku. Mi svi znaju koliko mi to kritikujemo i koliko su oni naneli zla čitavom svetu sa svojim asistiranim ratovima, sa CDC ne sme zbog Pentagona da objavi podatke o ovom COVID, ovoj operaciji koja je vođena, pa onda drže tog Faučija koji je kriminalac, pa drže Bill Gatesa koji je isto kriminalac. Tamo ima mnogo loših stvari o kojima ja stalno pričam, jer sam ja nekada boravila na Pennsylvania univerzitetu i imam moralno pravo o tome pričam. Imam jako puno prijatelja po čitavoj Americi i Kanadi. Ali, a moj suprug je, to sam rekla, po ocu potomak Lafayette, to je njihova najveća ličnost. Mada tek on kritikuje Ameriku, ali Lafayette je dao statut slobode, to znate. Tamo, sudije, kad je građanski spor, kad je običan čovek u pitanju, možda nema pravde, evo, nema pravde na izborima, nije bilo pravde, radio je Dominion i onaj sudija je presudio kako ne treba. Kad je u pitanju Kennedy Jr. i tu može da se desi svašta. Kad su u pitanju ljudi u vrhu vlasti, tu je teška pravda jer je to zemlja koja je u velikim previranjima. Ali kad je običan građanin, novinar, pisac, muzičar, slikar, pesnik, evo, a da ustavimo se na novinaru,
Pa nema tog sudije koji će na zahtev predsjednika da presudi. To apsolutno ne može. To je nivo koji funkcioniše. Francuska još bolje. Tek tamo su sudije protiv. Recimo, Macron je sad hteo da, kad su počeli ovi nemiri, on je hteo da uvede opet neka svoja pravila. Sudije su mu rekli, stani, dečko, ne možeš ti dobro da radiš. Stani, mi ovde ipak postojimo. Znači, to je zaista nezavisna grana vlasti, koju je opisao još Aristotel u svojim knjigama, a Montesquieu je poznat po tome, sudska, zakonodavna, izvršna vlast. Znači, to je ravan u kojoj se ne može desiti da bude naručena presuda. Jednostavno ne može da se desi. Može samo ako je u vrhu neka osveta, pa se među sličnima jedni drugima svete, to da. Ali običan građanin, profesor, novinar, nema šanse da sudija poklekne. Ja sam vam rekla, evo i završavam time, da je to otac moga supruga koji je bio sudija, da nikada niko nije mogao na njega da utiče politički, da sudi. Jedina situacija kada mu je vlast u Francuskoj rekla da ne da presudi, nego da pusti slučaj, da ga ne tretira uopšte. To je bio, to sam rekla kod Dejana jednom prilikom, ali evo da ponovim, nije zgoreg, to je bio slučaj kada mu je u kabinetu bio šakal. Svi znate ko je šakal. To je terorista internacionalni koga su sve vlade plaćale da ubija. Sve. Sve službe sveta su koristile šakala, to znamo, jel? I došao je do kabineta mog oca od mog supruga i on je trebalo tada da sudi. Međutim, tada mu je vlast rekla, nije mu rekla kako da presudi, nego mu je samo rekla ostavite taj slučaj. To je slučaj državne, nazovi bezbednosti, mislim, državnog terorizma, jel? Ali ajde to da stavimo u zagradu. To je jedini put, ali to je takva bila ličnost koja je radila za državu, jel? Imamo mi to ovde na Balkanu isto, gde oni su tražili da se jednostavno pusti slučaj, da se tu ne tretira, da oni to preuzmu. Inače, nikada mu niko ništa nije naredio kako će da presudi. E sad, zašto? Sad to sam završila, možda i malo duže. Zato smo se mi skupili i napravili smo jedan, ovde su učesnici dijaspore koji predstavljaju Srbe Amerike, Srbe Evrope, Srbe Rusije, kako hoćete. I ovaj poslanik koji je jako hrabro istupao, gospodin Jerković, i mi smo se, napravili smo jedan inicijalni komitet za odbranu javne reči, zato što slutimo da će to ići, da se sve više zabranjuje govor, može svako da nešto vikne na ulici pa da ti nešto podmetnu, da te uhvate, da ti nešto napišu, stave na kaleme i osude te. Ja sad ne kažem da to može baš svakom da se desi, ali načelno, ako se u ovakvom slučaju desilo, to više nije isključeno. Odnosno, 11. jula, to je bilo valjda juče, danas je Petrov dan, znači srećna slava svima koji slave, da ne zaboravim, znači 11. jula 2023. leta gospodnjeg, to je juče, uveden je ponovo zvanično jednom pravosnažnom presudom verbalni delikt u Srbiju. On je ukinut 2001. Verbalni delikt je ukinut 2001. Od 2012. se praktično stalno dešava, ali nije nijedna presuda ga potvrdila kao ponovo vraćanje. Ova presuda juče, 11. jula, je ponovo vratila verbalni delikt. Što znači da danas u Srbiji, otišli smo 100 godina unazad, danas u Srbiji čovek za reč može biti osuđen i stavljen u zatvor. I zbog toga smo mi osnovali ovaj komitet. I sad, evo još samo ovo, pa onda možemo sa te teme da odemo. Mi pozivamo sve javne ličnosti, i leve, i desne, i gornje, i donje, i crvene, i bele, i žute, i crne, i zelene, i sive, koje god hoćete, da se priključe, da ovde nema. Ko je inicirao, to imena uopšte ne moraju da izlaze, to uopšte nije bitno. Evo, ja pozivam, evo, dogovor je bio da ove ličnosti pozovemo i ja ću ih sada samo na brzinu pročitati. Prvo, naš Stefan Karganović, pravnik iz Amerike, koji se odmah javio. Pozivamo i ovoga, kako se zove, ovde imate razne struke, pa ću ja to na brzinu samo da pročitam, to je moja moralna obaveza danas da kažem nešto o tome. Znači, imamo kolegu Nestorovića, u stvari doktora Nestorovića, je li tako, i njega pozivamo. Pozivamo Kostu Čavoškog, koji je apsolutno u svom domenu vrh.
pozivamo, znači, Časlava Koprivicu, pozivamo, izvinite što ne govorim pored svakog imena gospodin, gospođa, to se podrazumeva, pozivamo Borisa Malagurskog, pozivamo Dejana Mirovića, pozivamo Branka Dragaša, pozivamo profesora Komazeca, pozivamo Vladana Glišića, bivšeg poslanika, pozivamo Branka Pavlovića, pozivamo Čedomira Antića, pozivamo Mila Lompara, evo pre neki dan sam ga srela, pa smo malo nešto časkali, pozivamo Slobu Antonijevića, izvinite, da, Antonijevića, pozivamo Petra Božovića, Cecu Bojković, moju dragu prijateljicu, pozivamo Borivoja Borovića, Zdenka Tomanovića, izvinite, Aleksandra Fatića, ako se ne varam, kolega iz Kriminološkog instituta, nekadašnji moj, da li je Aleksandar, mislim da je Fatić, on je izvanredno isto daje neke objave. Pozivamo Mišu Đurkovića, zato što je Evropski institut, znači ljude koji ne moraju da se slažu među sobom. Pozivamo Slobodana Perovića, bivšeg, ako je živ, valjda je živ još, to je jedan divan čovjek, bivši sudija Ustavnog suda, koji sam ja imala prilike da sretnem kad se nama desila ona drama, on je hteo da nam pomogne. Slobodana Vučetića, pozivamo suprugu Slavka Ćuruvije takođe, nadam se i nju, jel tako? Pozivamo, ima tu još imena, evo, pozivamo Voju Koštunicu tamo iz sela da izađe odakle, da se i on negde vrati. A nije više dole u kraju, nije. Šta ste rekli? Koštunica nije dole u kraju. Ne znam gde je, ali evo, znam da je živ, da je sigurno u formi. Pozivamo i njega, mislim, to je... Ovo su ljudi kompetentni. Vi ste sigurno primetili da ovde ima ljudi koji nekom će se svidjeti jedan, nekom neće ona. Ima što meso, ima svakakve. Ali to uopšte nije važno. Ovom prilikom smo hteli da kažemo da svi koji se slažu da ne sme niko biti uhapšen zbog slobodne reči, nisam valjda lupila, da smo hteli sve takve da pozovemo, a ne samo incestuozno. Znate, evo, vi ste me pitali da komentarišemo o ovoj poslanici kod Đilasa, ja nju ne znam, ali to je Dejan je naručio pitanje koje glasi da analiziramo opoziciju. Pričali smo o... Evo sad odmah da vam kažem, sad pa onda vi mene pitate. Evo vi mene, ti mene pita, izvini, što god hoćeš. Samo sam to htjela da kažem, apropo tog što si rekao. Evo, upravo smo ovo ovako napisali za ove ličnosti, da ljudi vide da nije u pitanju incestuozni moral. Mi to zovemo u našoj materiji incestuozni moral, kada zovete samo svoje. Samo najbliže, samo one koji su istomišljenici, samo oni gde nema negiranja, gde nema... Ovde su ljudi koji su jako različiti, ali su svi kompetentni. I mi smo ih namjerno pozvali jer to je jedna aksiomatska ravan. Niko od njih ne želi da čovek koji nešto vikne ili opsuje na ulici bude osuđen na godinu dana ili na godinu i dva meseca zatvora. Niko od ovih ljudi. A mi možemo razne stvari svakome, ne znam, da tražimo, da zameramo, a to uopšte sad više nije bitno. Ovde je bitno da se oko nekog aksioma složimo. I sad pristali ste me za tu opoziciju. Ja bih samo konstatovao da je u ovoj osudi zapravo dobra stvar to što... Ako oni reaguju na takve sitnice, znači da im se stolica klima. Tu ste odlično rekli, u pravu ste, i sad ću vam reći, eto, opet moram se vratim na tu ličnost, ali vi ste to sada prosto otvorili. Ima jedna rečenica, jer se Milovan Brkić jako dobro branio, on je u jednom trenutku rekao, ja nisam hteo da rušim Ustav, jer ja taj Ustav poštujem. Time je sve rekao, da čovek je čovek, a Ustav je Ustav. I taj čovjek je prekršio Ustav 10 puta, to svi znamo. Znači, ne možeš da se istovetiš, ne možeš ti da se poistovetiš sa Ustavom. Pa nije mogao kralj i car, a ne ti republikanski neki državnik, ajde, političar, politikant, nije državnik. Znači, ima jedna rečenica također koju je rekao, on je rekao, pošto je on hapšen bio i u vremenu komunizma, i on je u jednom trenutku, izlažući svoju odbranu, rekao jednu rečenicu. Kaže, ja se sećam, ja sad njega citiram, da je meni majka moja rekla, kad je trebalo da idem u zatvor, to je valjda ono vreme drugo, jel? Kaže, ej, moj Milovane, ako su se tebe uplašili, to znači da ovaj režim ozbiljno pada. Šta je to bilo, 89. Ko zna kada? To znači da ovaj režim ozbiljno pada. To što ste vi sad rekli, to je upravo ona bila rekla. To znači, ovo što ste vi kazali, potpuno ste u pravu, kad je načet neki
ajde da kažemo, režim, poredak, nepravda, sistem, što god hoćete, onda je postane jako agresivan. Dobro, to smo shvatili. I ta posljednja faza je najgora. Opozicija, koja je ova druga strana koja narod, kao predstavlja glas naroda? Pa ja uopšte ne vidim drugu stranu. Vidim je ni ja, ali zvanično postoji. Vidite, mi koji smo učestvovali na ovim protestima, mi smo treća strana. I ta treća je to. Jer ja sam, kad me neko pitao ko organizuje, sam rekla, nemam pojma. A i uopšte me ne interesuje. Rekao, ja sam isto organizator, pozivam ljude. Dobro, ja ne mogu da garantujem da se neće ništa desiti. U tom smislu nisam organizator bila, ali recimo Srđan Nogo je prijavio skup. I rekao, evo, ja sam organizator, vi ljudi koji se ne slažete ni sa bivšima ni sa sadašnjima, vidite u Pionirski park, tamo ja organizujem. To je on rekao. I onda sam ja pozvala ljude koji zaista nisu ni za to da se vrate ovi koji su već bili. Jeristkinja, ona je loš, išao je tamo da pije vino, išao je da traži pare. Ovaj je lažan, neće da ruši vlast, nego samo simulira. Sve to mi možemo da pričamo. Ali vi kad idete, ajde imamo tokove novca, koliko je ko para dobio među njima od vlasti iz budžeta, znači tvoje i moje pare, pa će vam biti jasno. Ako neko iskoristi, ne znam, 50.000 evra koje dobije ili ne znam koliko dobije da ode u kozmetički salon pred ili posle izbora, ako neko uzme, pa došao je, što se kaže, juče iz nekog sela, a već ima vile na Dedinju, to se lako vidi. Znate, to vam je reper koji je objektivan. Sve ostalo, kad mi pričamo o profilima, da li je ovaj psihopata, da li je ambiciozno? Ko je iz opozicije na svoju ruku? Sve drugo je relativno. Onako da vam se čini malo da je na svoju ruku. Pa ne znam, ja uopšte, pre svega za meni to nije, ako mislite na... Ne, nisam ja ništa rekao, ja samo... Ja ne vidim opoziciju uopšte. Dobro, ova druga strana što je glasna, ajde tako da kažem. Pa ja, za opozicija, za moje mišljenje, jedino što radi Branko Dragaš, što poziva, evo mi smo čitali ove ljude. To je prava strana, to nije opozicija. A to je vaš vrednostni sud, za mene je to opozicija. Sad, slobodno kažete o kome vi hoćete da pričate, jer ja uopšte, ja nisam u tom, kako da kažem, Weltanschauungu da znam odmah o kome mislite. To nije moje društvo. Ali ako hoćete neko ime, slobodno kažete, pa ću ja da vam kažem. Pa, ajde, ovaj što. Koji? Boško. Pa dobro, šta sad treba analizirati Boška? Boško je bio nekada u Dverima, mi smo njega podržavali, evo ja sam, nemam uopšte problem da kažem, i Kosta Čavoški, i pokojna Smilja Abramov, i ne znam ko još, mi smo, i Milo Lompar, mi smo išli u tu neku kampanju, to je bilo davno, to su bile Dveri, to nije bio Boško, to su bile Dveri, tu je bio Boško, tu je bio mali Gliša, Vladan Glišić, tu je bio Srđan Nogo, tu je bio, kako se zove, njih je bilo petoro, šestoro, sad sam sigurno nekog izostavila, oni su bili odlični. Oni su bili, ko je imao kakve ambicije, namere, to su za mene bile Dveri. Od tada oni su se raspali, otišli u pet koraka. I što bi ja sad analizirala čoveka koji je nesumnjivo sposoban, manipulativan, on je verovatno najviše tu uradio da se približi vlastima. Ja dalje ništa nisam pratila što on radi. Ja bih rekao da je pristupačan, a ne sposoban. Pa jeste, to ima socijalnu inteligenciju, nesumljivo. Ne, mislim da lako mu pristupaju, na to mislim. Pa dobro. Ne on drugima da pristupa. Znate šta, ja se vraćam na što sam rekla. Nije moj nivo da ja pričam sad o profilu Boška koji je bio dečačić. Kad sam ja već... Da menjamo temu. Ne, evo, sad ću nam odgovorim. Boško je bio dečačić iz Čačka kad sam ja već bila profesor. I što ću ja sad da pričam o njegovoj karijeri? Ako vas zanima, ko je on? Putevi novca. Putevi novca. Znači, ja to ne znam. Koliko je para uzeo? Zašto je uzeo? Gde su otišle te pare? Isto tako ti tamo ta takozvana, kako oni to kažu, ustavotvorna opozicija. Imate tamo neke isto. Oni su svi dobili novac, to se zna. Ko je njima skupljao potpise? E sad da kažem nešto što možda vam se neće svidjeti. Ovde niko nije skupljao potpise. Ti koji su sada ušli, osim možda ovih velikih partija koji već imaju svoju infrastrukturu i tako, od ove takozvane rodoljubive opozicije, bez ljutnje, njima je vladajuća partija svima skupila potpise. Eto vam odgovor. To je odgovor. Šta su oni? Oni su, podržavaju, oni su taj levi i desni kofer. Pametnom dosta. Sada moram da vas pitam nešto što je vaša tema, a to je Francuska. I ovi protesti, to je sada aktuelno. Kuda taj put vodi?
Vi ste opasniji element od Dejana, ne, od tate. Šalim se, ne, ne. Šalim se, ne, neki je moj prijatelj. Kuda to vodi? Ja mislim da tu ima nekoliko stvari koje su, imate prvo taj nagomilani, te ljude koji su došli, koji zaista više ne mogu da se asimiluju, koji su problem Francuske već decenijama. To sve znamo, ali jeste, dok će to ali imate, biti. Ali imate i instrumentalizaciju istih tih krugova. Po meni to rade ovi NATO lobisti koji jednostavno žele da naprave takvu situaciju u Francuskoj da Macron mora da kaže sad stop, uvodim totalni doživotni policijski čas i tiraniju. Znači, to je sve samo scenarija za dobar razlog za dobru diktaturu. Ja mislim da je to ta mera koju je još Noam Chomsky opisivao, nije on izmislio, opisivao, to, ta mera se zove napravi problem pa ponudi rješenje. Mislim da to rade, zato što se sistematski pali, sistematski gori sve, vrlo je ozbiljna situacija, jako mnogo toga je uništeno u Francuskoj. Imate razne elemente, tu je i narod koji je besan, tu su i žuti prsluci koje recimo ja podržavam, tu smo i mi koji smo bili u COVID priči, tu imate ovu pravu Francusku koja se bori. Imate ove etničke skupine koje neće da se asimiluju i koji zaista prave problem, a imate i treću varijantu da se sve instrumentalizuje kako bi ovaj na kraju rekao sada dosta svega, uvodim totalnu kontrolu i totalnu tiraniju. A to je odavno cilj svih onih koji su i doveli te ljude na vlast u Francuskoj. Da Francuska bude, ona jeste već pod kontrolom, ona je već, kako da kažemo, to nije Francuska iz mog detinjstva, ona je već... I delomično i prodata i kupljena i BlackRock im je oteo te penzije, u stvari oni im prave problem. E sada ide se verovatno, ja pretpostavljam da je jedan od glavnih uzroka i taj da se da se napravi takav haos posle koga mora da napravi apsolutno neku deta nego etat d'urgence, ali koji će trajati trajno i da dovede do apsolutne kontrole i tiranije i da ukine i ovo malo sloboda koje sad ima. Ali opet kažem, oni koji su danas slobodni u Francuskoj, to su žuti prsluci, to su te naše nacionalne struje tamo i kojima ja pripadam, evo sad ćemo biti zajedno u Europskom parlamentu i to su žuti prsluci. I naravno sirotinja koja više ne zna šta će. A ta NATO struja i ti bankarski lobi, oni Francusku shvataju kao zemlju koja više ne postoji. Njima je cilj da to postane jedna oblast gdje će dobro da se jede, eto, parfimi, restorani, a da se sve drugo proda, to je ovo što rade i u Srbiji sad, da se sve drugo proda, da se sve privatizuje, ono što nikad Francuzi ne bi privatizovali, i da se uvede totalna tiranija i kontrola, a jedan od načina da se do toga dođe jeste... proizvođenje ovog haosa. Ovaj haos ima neku dozu kontingentnosti, znači slučaja, ali u osnovi je organizovan. E sad, šta je u Francuskoj? Recimo, ni De Gaulle, ni Mitterrand nikada ne bi prodali ni metro, ni Louvre, ni elektrodistribuciju, ni pošte, to se znalo. A ovaj sve hoće da proda. Kao i u Srbiji. Ovo je Srbiji. Samo smo znači, mi na... doći ćemo u fazu da nećemo moći u reci da se kupamo nečije, nećemo moći da pijemo s izvora vode pa nečije. Pa kao neko ko kaže, evo šume su, kaže čovjek, šume su moje, ja sam, kaže, kupio šume. Kaže, znači, ne možemo šume. To je, kaže, privatno vlasništvo. Znate, to je ono ludilo do koje mere, jer pazite, ja jesam za to da svi mi imamo naše privatno vlasništvo, ali morate da znate do koje mere se ide, jel tako? Postoje nacionalna dobra, postoji nešto što ne može da se privatizuje. Ne govorim ja sad da li je to mešovita društvena imovina, opštinska slama, nego jednostavno neke strateške stvari se ne diraju i ne mogu biti u posjedu ni jednog čoveka, niti neke grupe ljudi. Oni su sada, jer ova postavka u Francuskoj, to je postavka tog velikog kapitala koja jednostavno od svih zemalja želi da napravi svoja dvorišta, ekonomska dvorišta, i da uništi sve i da napravi tu seriju robova, to već mi smo siromašni pa to vidimo. Francuzi to do sad nisu vidjeli jer nisu bili siromašni. Međutim, ovaj daje jedno po jedno, samo daje i privatizuje penzione fondove. Zašto su ljudi demonstrirali? Nisu oni, nije to bila pitanja kad se ide u penziju. To je bez veze godina penzije. Nego jednostavno te penzije su pojeli
taj američki kapital je, fondovi su uzeli njihove penzije, znači uzeli su rad ljudi, oteli su rad ljudi, to je ekonomska kategorija, oni su u stvari opljačkali francuske penzionere, u tome je stvar. E, ovaj sad sve daje. I ovo će da ode, i ovo socijalne. Pa, vi ste u Francuskoj imali, to je tržišno društvo, je li tako, kapitalistička zemlja, ali imali ste, recimo, strašno jaku socijalu. Ja baš znam u medicini, to je rusovsko nasljeđe. Vi ste kad se osigurate, socijalno osiguranje, imate osiguranje za duh i telo, je li tako? U Americi je bilo osiguranje za jednu ruku, levu nogu, desnu ruku, uvo, oko ili, ne znam, neki deo tela koji osiguraš, nemaš celo telo. To je nepojmljivo za evropske standarde. Mislim, znate, to je nepojmljivo bilo. Vi ste ili osigurani ili niste. I sad, ova je vitalne karte, još uvijek imamo te vitalne karte, siromašne koji nemaju para da plate operaciju, njima se sve to refundira. Kao nekada što smo mi imali. To je sad uništeno i u Srbiji. I ovaj radi na tome da to sve više, sve skuplje, sve više daje, sve više uništava to što je bilo dobro, jer tvrdi da to mora da radi. On to uopšte ne mora da radi. Njemu kuda to veliki, taj put vodi? Veliki fondovi. Vodi tome da Evropa postane... A Evropa već, ja sam rekla da rat koji NATO vodi sa Rusijom u Ukrajini, da je to jednim delom i rat protiv Evrope. Evropa po tom stanovištu Pentagona, ne Amerikanaca, to da budemo, da razlikujemo o čemu pričamo, znači politike Pentagona, jer u Americi ima jako dobrih, pravednih ljudi koji se strašno bore, čak i više od nekih u Srbiji. Ali to je zlo, to je sistem. Taj njihov security state i taj sistem, to je ono o čemu piše Mark Twain, o čemu piše Arthur Miller, o čemu pišu velikani američki. Sećate se knjige Marka Twaina What is Man? Šta je čovek? Gde je sve ono, ceo koncept tog američkog divljaštva koje kreće, kritikuje. Uzgred bude rečeno prijatelj našeg Nikole Tesla, ili tako? Znači, čemu to vodi? Vodi tome da Evropa u stvari prestane da postoji. Ne Americi, nego pentagonskoj politici, ovoj kakva je danas, je cilj da Evropa prestane da postoji, da to bude njihova, ne znam, 50 i koja država, i da oni su radili na tome da je Evropu odvoje od jeftinog ruskog gasa. To su uspeli. Oni rade na tome da unište evro i to uspevaju. Mislim, dolar propada također, ali prvo će da propadne evro, pa onda dolar. Oni su uspeli na tome da te svoje baze, imaju 800 baza po svetu, je li tako, Amerika, to svi znamo, uspeli su da izvuku sve iz tih zemalja, što god mogu, i da nateraju sve te evropske zemlje, Francuska ima nuklearnu energiju, druge zemlje nemaju, da nateraju sve te zemlje da sve što je nekada, što su nekada kupovale od Rusa, od ovih, od onih, od Afrike, od bilo koji, pa ako ćete i Balkan je bio u igri, da sve to zavise sad samo od Amerike. Jer Amerika kao ne kontinent, to je jedan prelep kontinent, ali to, taj njihov sistem prokleti, on propada. I u propasti njima je jako bitno da sad Evropu potpuno vežu kao zavisnik za sebe, što su delimično i uspeli, i da je odvoje od evroazijskog kontinenta kome Evropa pripada. I to su, nažalost, uspeli. Nije to samo rat protiv Rusa u Ukrajini, to je rat i protiv Evrope. Možemo ja da zaključimo stalno da su Francuzi konačno u istom položaju kao i Srbi. Pa čekaju, nisu... čekaju da se reši problem Kina, Amerika, Ukrajina i onda će njima da svane. Očigledno da i oni čekaju Rusu u Parizu. Sa jedne tačke gledišta su u sličnom položaju zato što, to što vi kažete, zato što je tačno to što ste rekli, njihova pozicija će zavisiti od buduće preraspodele sveta. Znači od Nove Jalte, to je jasno. Apsolutno jasno. I tu je to tačno što ste rekli. A u drugom položaju nisu kao Srbi jer ne čekaju, nego tamo pale i bore se. Znači, nama je bolje. A mi čekamo. Nama je bolje nego Francuzima. Boga mi nije. Nije, zato što, da vam kažem, ja sad govorimo i psihološki. Govorimo i psihološki, nije nama bolje, zato što je uvek acting out bolji od trpljenja i potiskivanja. Mi još uvek trpimo i potiskujemo, bili su evo ovi protesti, tu se narod malo ispraznio šetanjem i tako dalje, međutim sada opet je to nekako ušlo u nas, opet se zatvorilo. Ali mislim da je loše to što se ispraznio narod, jer bolje da se to taložilo i onda da je narod kukao. Ne, on se ispraznio, ali evo ponovo se taloži. Evo sad ponovo potiskivanje.
Sad mislite da će sad tokom leta da budu neki ozbiljniji protesti? Neće ništa biti. Neće, to se sad završava. Možda posle u oktobru, ko zna šta će sve da bude, ali sad se to završava. Znači sad ponovo narod opet ide, opet sad postajemo svi malograđani, gde ću na more, gde ću ovo, se opet potiskuje. Bilo je taman ono, izašli na ulicu, neka, to je bilo pražnjenje, ali pražnjenje je psihološki važno. Jer ja, koliko ja ljudi sretnem na ulici koji meni kažu hvala Bogu, molim vas, hvala vam što ste ono govorili u vreme COVID-a, hteo sam da skočem s balkona, nisam znao da sam lud, ja i su ludi oni. Kad sam shvatio ono što ste vi rekli da je ovo socijalni inženjering, onda sam odlučio da se borim i da živim. Jako je važno da ljudi izlaze da bi pričali, da se razmene informacije, da se zagrle, poljube, razmene, kažu. I to je sada bilo ovim povodom tragedije. E sad ponovo to prestaje, opet ćemo svi potiskivati i onda će posle opet u zimu negde da bukne. Ali odgovor, samo da vam odgovorim na pitanje, znači tamo su stalni nemiri u Francuskoj koji su užasni. Evo ja zato sad neću ići u Pariz, idem samo na taj univerzitet gde ću raditi na Mediteran. U Parizu to gori, to su nemiri, pale, ruše, naši nekad jave ovde, nekad ne jave, to je konstantno, to je u stvari faktički već neki polugrađanski rat ili etnički, ne znam, svašta se tu događa. Znači tu nismo slični jer ovde se trenutno još ništa ne dešava, ali je slična situacija u tom pogledu da oni koji u Francuskoj znaju situaciju, znaju da oni takođe zavise, tu ste u pravu, zavise od nove preraspodele sveta i da svi pametni ljudi u toj zemlji čekaju šta će biti posle rata u Ukrajini i šta će biti posle nove Jalte i kome će oni da pripadnu. A ja znam francusku istoriju i mogu da vam kažem šta ja mislim. Ja mislim da će Francuzi biti, da će Francuska biti prva zemlja u ovoj budućoj istoriji koja će tražiti da uđe u ovaj okrilje BRICS-a. Da. I Evroazijski savez. Oni će prvi biti, to će biti kao posle Drugog svjetskog rata, znate. Šok. Bili su i nacisti, i kolaboracija, i ovo, i više, i što god hoćete. I onda kad se sve završilo, kad je De Gaulle sa manjinom napravio pokret otpora, on je bio manjina. Nisu su rekli ko je ovaj čovek. Nisu ni znali ko je on. Kad je iz Londona pričao, kad je on na kraju, u stvari kad su Rusi završili u Volgogradu, jer zna se ko je dobio Drugi svjetski rat, i kad su na kraju došli i Englezi i Amerikanci, ali tek na kraju, i kad je bilo iskrcavanje u Normandiji, onda se totalno promenila paradigma i svi oni koji su bili u Francuskoj pisali, jer Francuske su novine pisale da je Hitler budućnost. Znate, to treba samo naći. E onda se to sklonilo. I to više nije smelo da izađe na lice dana, te novine koje su veličale naciste, je li tako? I onda je odjednom bilo, mi smo saveznici, mi smo onda, naravno, De Gaulle ide u Rusiju, u Sovjetsku Rusiju, i to je to. I tako će i sada da bude. Tako će isto. Sad, slična se istorija ponavlja i to će i sad tako da bude. Da. Scepter Hiperlight naočare. Za Milu Alečković. Ne ove za Milu, nego opet za nekog mog ili Iva ili brata, jer oni su jako zahvalni. Rekli ste, pratite puteve novca. Ovo su za mene velike, ali... Pratite puteve Scepter naočara. Jel možete možda Patriotu da prepoznate pravu struju? One koji nose naočare. Pratite puteve Scepter naočara. Pa mogu da pratim puteve Scepter naočara. Naravno to kad hodam ja sa njima, taj put... A ih koristite redovno? Ja ih nosim, da. Moram da kažem zaista da ih nosim. I naročito kad negde, one su za dan, naravno, a ja volim da ih stavim baš noću. Meni one prijaju i kad počnem da spavam, ima ljudi koji vezuju oči. Spavate sa naočarima? Neki put da, neki put da. Tako imam neki prijatan osjećaj. Onda se setim mog prijatelja Dejana, tvog tate, koji kaže... Serotonin u mozgu, naravno on se ne bavi neurologijom, ali ja to u šali, lepo će, kaže, sanjati, fino, i onda ja sebe lepo ubedim i tako legnem i stavim te naočare. I nekad i spavam sa njima. Ovo nisam očekivao, kao ni ti gledalče. Mislio sam da je fora, ali rekao bih da je ozbiljna. Ozbiljno, ozbiljno. Čak neki put mi se desi da ujutru mi se tu malo zareže, zašto se
pomeram u snu, pa okrećem, ali ja tako fino zaspim, onako imam osjećaj kao da sad nešto posebno ću da vidim u tom snu. Znači, izdržljive su ceptar na oči. Jesu, jesu, jesu. Za san su odlične. Ja, one preporučujete ih najavio, ali ja ih baš noću stavim. Tako imam neku, ubedila sam sebe. Da li su za večni san dobro? E, pa sad zaviši kako definišete večni san. Kako ga definišete? Da to nije ono, je govorila Desanka Maksimović, prva, druga, treća, četvrta i večna mladost. O večnu mladost nećemo pominjati, još nismo u njoj. Ali ne, ozbiljno, imam zaista osjećaj kad ih stavim da ću nešto lepo da sanjam. Ja sama sebi to sugerišem i tako i bude. Meni je sad žao, imam dosta ovih tema koji mogu da se pričaju u svakom trenutku. Žao mi je da mešam sa ovim aktualnim. Pa dobro, da mi bude polovično. Dobro, ova emisija je sinkretička, tu ovaj mešamo. Sad ću da vidim da li imam neku... Ajde, iskoristit ćemo jedno. Veštačka inteligencija sve više i više poslova obavlja. Počela sad i montaža, i Photoshop, i pisanje seminara. Koliko će to sledećih 5 godina uticati? Veštačka inteligencija je jako bitna tema za nas i u kognitivnoj psihologiji i u neurološkoj. I ja sam se time dosta bavila i dan danas predajem neke stvari jer ona je posebno interesantna. Ja uvek studentima pričam i ko je prvi. Ona je napravljena po analogiji sa računarom, odnosno da razvija se dalje. Ali računar je napravljen po analogiji sa našim mozgom. A prvi računar je bio velika ova prostorija sa 1000 kablova. Danas, evo vidite šta imamo, i bit će na kraju i neki mali čipovi pod kožom. Ruski pisac Beljajev je napisao čuvenu svoju priču koja se zvala Profesor Dauer, glava bez tela. I ta genijalna priča genijalnog pisa, jer pisci su često genijalni, je u stvari otvorila eru za ideju da se stvori računar, kompjuter. Onda mi predajemo, recimo u kognitivnoj psihologiji, uvek predajemo Neissera, Broadbenta, krećemo sa tim kako je to išlo i koje su sve nauke uticale na razvoj, a posle veštačke inteligencije, znači lingvistika, psihologija, neurologija, naravno računarske sve discipline. Sve je to dalo jednu koherenciju i tako nastaje u stvari ono što zovemo artificial intelligence, a danas je to, to nije nauka, to je zbir raznih nauka. Kako za 5 godina? I ona je danas toliko razvijena da vi zaista danas možete svašta da pravite. E sad, imate ona naučna istraživanja koja su pozitivna, jer nauka ima pravo da istražuje sve, a imate i negativnu upotrebu, odnosno zloupotrebu veštačke inteligencije. Pretpostavljam da o tom drugom pitate. Sad je cilj verovatno da se, ne verovatno, nego cilj je... Mislim, negativne efekte veštačke inteligencije. Cilj je da se što više ljudi, šta će biti u narednim godinama, sve više će ljudi biti otpušteno, sve više će rad ljudski zamenjivati te pametne mašine koje, evo, i sad to svuda već postoji, ali ovo što možda se radi, neke su stvari čak i zabrinjavajuće, ono što pokušavaju psihološki da rade, da vam prave alter ego, identiteta i tako dalje, tu ima svačega, jel, što je strašno negativno. Ali naravno ima i onih pozitivnih stvari. Svi bismo mi voljeli da imamo u kući nekog gluvonemog robota koji čisti i briše, a ništa vas ne pita, jel? I neće da diskutuje i ne kaže kao žena koja meni sprema, ajde stavi kafu. Kaže stavi kafu, a onda sedne i naravno izgubimo silno vreme. To je jedna koja je ranije radila kod mene. Mislim, pomagala mi, pošto ja radim isto. Znači, svi mi sanjamo da imamo neku mašinu koja neće ništa tražiti, ništa pitati, a sve će brisati. To je u redu. Ali ima tu mnogo stvari koje mogu da budu jako negativne. Ne znam da li ste čitali knjigu Četvrta industrijska revolucija Klausa Švaba. On je prilično inteligentan. To je jedan od tih zlikovaca, kako bih ja rekla, koji je inteligentniji od proseka, daleko inteligentniji od proseka. Jer ima ih i koji ne znaju o čemu pričaju. A jako ne zna, on ne zna neurologiju, to se vidi, ali ima druga znanja, inženjerska, i ima druga znanja koja, i zato je neke zanimljive stvari pisao u toj knjizi. Sve što on piše nije negativno, ali onaj zaključak koji on izvodi je krajnje negativan, jer njemu je u stvari cilj da,
ajde da budemo jasni, da se prepolovi čovečanstvo. Znači, to se vraćamo na onaj najstariji cilj. Uticaj veštačke inteligencije, osim otpuštanja i počet će vjerojatno odsustvo inteligencije ljudske, šta će još biti? Pa to vam je, kao, dobro ste rekli, kao sa respiratorima. Znate, ljude koje su ubijali na respiratoru, on zameni pluća. E tako, kad ga duže držite, ovaj prekopira pluća, zameni pluća i pacijent umre. Tako znači, vam je i ovde. Pa, jedan deo zato. Da, jer su i nestručno stavljali po jednom volšebnom protokolu, a tu sad ne moramo dalje u to da ulazimo, ali to se danas zna i otkriva. I oni su ljudi odlazili, jer to mu samo da prorade pluća, ako je bio duže nego što treba, on je gotov. Sad sam se setila te analogije, pošto ste rekli da zameni ljudsku inteligenciju. Ljudska inteligencija je, nikad neće u tom smislu moći da bude zamenjena, jer to vi imate kod tih algoritama. Vi kad pravite veštačku inteligenciju, ona je briljantna ako napravite odličan program, ali nikad ne može, vidite kod recimo mašine koja igra šah, da, ali tako, ne možete onaj kreativni, iznenadni, znači, kreativni potez, ne možete. Znači, želite da kažete da veštačka inteligencija će napredovati do nekog momenta i tu će da stane zato što ne može da se instalira kreativnost u nju. U ovim sadašnjim okolnostima ne. I zato oni koji maštaju da se apsolutno i taj kreativni skok, kako mi zovemo, instalira u program, oni ne govore oni govore u stvari o poluživim bićima, razumete, oni govore o nekoj, ajde da kažemo, mešanom vlasništvu. Zato što znaju, ta teorija kiborda je vrlo komplikovana, ali kad hoće da kažu, ja im kažem ne možete nikad dobiti taj kreativni skok, oni kažu možemo, ali u jednoj drugoj situaciji kad ćemo mešati veštačko sa prirodnim. Znači to je... Hibridno. Pa eto, tačno to. To je sada znači, ideja... To je sljedeća faza. Zato to je sljedeća faza, da. Jer im je ideja ta da ne bude potpuno... Vi imate ovaj običnog robota, to nije problem. On radi u programu i u redu je, isključite ga, znači, uključite. Znači dobit ćemo Terminatora kroz 15-20 godina. To je cilj. To je cilj. Ja ne znam da li ćemo dobiti, ali to je cilj. I to jeste ono najopasnije, da se pomeša određena sloboda ljudske volje sa onim što je potpuno mehanizovano. To se priprema, mislim, to je za sad science fiction, ali izvinite, mnoge stvari su bile science fiction pa su danas ostvarene. A to se priprema tako što se naša ljudska volja već obrađuje na poseban način. I to je išlo kroz ovu COVID-19 operaciju, to ide kroz ove sve operacije koje rade nad decom, ove crne operacije, crne psihijatrije. Oni u stvari pripremaju čoveka na to da on više ne bude čovek. Na robotiku, na automatik. Da. Pripremaju, da budemo ovako jasna, pripremaju mašinu da bude malo više od mašine, da ima nešto ljudsko, a čoveka pripremaju da bude manje od čoveka i da postane... Jasno. I onda jedino u toj sintezi može da se ostvari ono što oni hoće. Jer sa pravim robotom koji nema ništa ljudsko, vi nemate s tim problema. Vi znate kakav je program, šta možete da očekujete, kad ćete ga isključiti i gotovo. Sa čovekom, ljudska psihologija, to znamo, i psihijatrija koliko su teške, to je posebna priča, spasavaj se ko može, to je sad posebna priča. Ali, gde je sada zamka? Zamka je u onoj ideji da se napravi polu ovo, polu ono, i vi ste me pitali šta je cilj njima za tih narednih 5-10 godina, upravo to. Da nas negde automatizuju, a da od mašina naprave takva stvorenja koja neće biti samo poslušna. Neće postavljati pitanja, nego će imati, kako oni kažu, i sopstvenu volju. Što je, naravno, filozofski problem. Ne može mašina da ima sopstvenu volju. Ali to je jedna interpretacija. Evo, sad imate već kod ovih čatova koji odgovaraju, koji hoće kao kobajagi da zamene vaš identitet i oni sa vama polemišu, odgovaraju i tako dalje. Znate, to je jako opasno. Zato što prvo igraju se pojmovima koje ne poznaju, koje nisu dobro definisali, a s druge strane stvarno mogu da naprave Frankenštajna. Mislim, ja sad govorim u metafori. I sa tužnim završetkom najavljujem kraj ove emisije. Ima smisla ovo što sam rekao sad, ne znam. I sa tužnim... Morat ću da vratim emisiju pa da poslušam. Hvala što ste gledali. Počeo sam da bagu. Hajde da kažemo nešto... Možda je meni dobro da postane ja hibrid. Neću imati ove erore što mi iskaču.
Ne, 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 ali ovo... Ja sam primetio, nema kiselnika, nije nam otvoren prozor. A taj hibrid će vama praviti druge greške. Hoćete da u nečemu optimističkom završimo, možemo drugi put pričati mnogo više o tim stvarima. Ja ću vam, ako hoćete, sledeći put objašnjavati tačno do koje mere nauka danas može da ide, a gde ne mogu. Evo, sad ću ja to da zapišem. To stavite na kraj, da ipak završimo s nečim. Kako ste rekli, dokle? Do koje mere današnja nauka može da ide, a gde ne mogu dalje, gde moraju da stanu. Barem ovo što sad znamo. Jer postoji jedan limes gde moraju da stanu i to je možda ono ohrabrujuće što možemo da objasnimo ljudima, pošto ja to vrlo dobro poznajem. Sva što se priča kao hipoteza, ali ne može sve da uspe, kao što su i ovim genskim tretmanom pokušavali da... Nemojte da odgovarate na to pitanje, ako ste na to mislili, pošto nisam 100% slušao, ja sam ga zapisao ovde. Dobro. U sledećoj emisiji, evo ima ih još dosta, ću ih postaviti sve. Ćemo to, eto, da. I evo, samo da kažem još za kraj, evo i ovim genskim tretmanom su pokušali da promene ljudski genom, moram da kažem da to nije uspelo. Jednostavno, kao da im je Bog rekao, to dalje ne može. A uspeli su da ubiju mnoge ljude, ali nisu sistematski uspeli da promene. Mogu da naprave neki hibrid, trenutno polu svinju, polu čoveka, onako, to je napravljeno, ali ne može sistematski da uspe. I o tome možemo da pričamo. Jer to su jako zanimljive stvari. Ovim možda da završimo sve ono što se radi protiv ljudskog bića i protiv čoveka kao takvog, ima neku svoju granicu, oni koji to žele da rade ne znaju da postoji ta granica. Ali u prirodi ona postoji jer Bog jeste u prirodi. Što bi rekao Spinoza. Sa tim rečima završavamo ovu emisiju. Hvala vam što ste nas gledali. Lajkujte ovu emisiju ako niste na početku. I izađite na sunce. PIR Ion je patentirani jedinstven prečišćivač vazduha i generator negativnih iona sa šestostepenim sistemom moćnih filtera koji uklanja 99,9% patogena i otrovnih čestica iz vazduha, PM2.5 i PM10, razne toksične supstance, bakterije i viruse. Prestižna nemačka laboratorija GUI Lab izdala je sertifikat koji dokazuje da terapija PIR Ion eliminiše čak i SARS-CoV-2, odnosno koronavirus, iz vazduha. Zaštitite sebe i svoje najbliže.